sa Milovanovićem ne znam ko je ovako odrađivao, jedna grupa, druga grupa, da se najpravo igra, pa onda play-off. Tako da, ne znam, možda je bilo mnogo lakše i za vas i za sve ukupno za košarku, da je to bila jedna tabela, ali bi bili troškovi možda već. E sad, imate i neke protivnike koje uslovno ne znate, ali će i putovanja biti duže. Istina je, to je, kako bih rekao, organizacija Košarkaškog saveza. Bilo je najava da će ove godine biti promenjeno, sada je najava za narednu sezonu. Međutim, tako je kako je, kako nama, tako i ostalima. Jedino što nas trenutno, ovako da kažem, muči je, igramo, kreće play-off, igramo prvo kolo za vikend, a onda imamo opet 15 dana pauze do drugog utorka kada ćemo biti domaćini, jer ovdje zbog zauzetosti Hale Kej nećemo moći da odigramo redovno kolo, nego ćemo igrati jedan utorak tamo 21. Tako da u međuvremenu je i kup takmičenje, malo nam je isprekidano, nije jednostavno zadržati nivo forme. Trudimo se u, kako bi rekli, navedenim okolnostima da uradimo najviše što možemo. Je li vas peglana kobasica malo omela? Molim? Je li vas peglana kobasica malo omela? Pa peglana nije bilo loše, nisu ni knjige loše, ali je, radili smo dva treninga van hale, ali to je, nije pred utakmicu, tako da nije bilo dramatično. Tako da držimo ritam treninga. Za subotu idemo u Gajdobru, igraćemo protiv Hercegovca, jedino Nikola Mirčić ima problem od pretprošlog vikenda protiv Radnička, ima problem sa ramenom, tako da je on na jednoj poštedi, ostali su zdravi, spremni, očekujemo dobru borbu. Nismo znali da je Gajdobra, da tako kažem, košarkaški grad, ajde, ili centar, ili ne znam šta to tamo u tom delu Vojvodine, ali šta imaju oni? Gajdobra ima izuzetno predsjednika kluba, čovjeka koji voli košarku, koji ulože iz svog privatnog biznisa, tako da jako su zanimljivi, više su vezani za Novi Sad i uglavnom vikendom, koliko ja znam, u Gajdobre. Gajdobre je jedno malo mjesto, ali on je čovjek ono što ja znam i dvoranu po vreme, dvorana je izuzetna, tako da imaju ozbiljan, kako bih rekao, budžet i pokušavaju da dostignu neki viši nivo. Vidjet ćemo šta je, kako je. Mi trenutno smo u određenoj prednosti. Prošle godine smo igrali sa njim u play-offu, pobedili smo obe, ali sad je prvo kolo, kao i svako prvo kolo uvijek je najteži, ima puno nedoumica, ali mi ćemo dati sve od sebe. Siguran sam da ćemo da odigramo dobro. Srećan put. Hvala vam. Mnogo bi nam značila pobjeda, još ova, pa idemo dalje. Hvala vam. Hvala.